Hvala. Ti će dojšić i kažeš, moj deda slavio isto pre 200 godine. Ja ću kažem, jeste. A deda moga dede se nije klanjao Isus. Nego deda mog čukun dede se klanjao Perunu, Vid, Jebremljega koji su tad bili... Zvarog. Koliko smo ga imali, bat? Bilo je mnogo. Sve imao, i za ovo imao, Bog, Bog kazana, Bog oluka, Bog sve, koliko Boga smo imali. Ali došao je Konstantin Veliki. Koji je običan drkađija. I šta je uradio? Malo pre nego što je to uradio, sad ću ja ti kažem. Kazao da postoji jedan Bog, ne, to je to. Ne, Konstantin, i čeki, sad meni se treba digne patija, ću kažem, ne, ne postoje više Bogovi, ja sam Konstantin, sve ću vas pobijem. Postoje 152 Boga. Neću slušati, doživam. A taj Konstantin je običan drkađija koji je malo ubio prvu ženu, malo ubio prvog sina, malo ubio drugu ženu, malo ubio drugog sina. Onako, da mu ne uzme presto, a ti ne ovaj ne snimaš. Taj Konstantin, koga budeš sreo, pozdravi ga, ja ću mu pomenem bližu i dalju familiju. Taj običan drkađija, ti mu prolepšaš. I onda šta? Došao Konstantin i prikazalo mu se pred mreškubate, video, prstaču u kobajagi i on nije priznao hrišćanstvo. On je samo rekao... Dozvolio da propovedi. On je samo rekao, bati, ima koliko, su, koliko ima religije, aj neka budu ti hrišćani, neće ga bijemo više, nek si i oni. Čekam da ponovi ono juda muda čuda. Onda su to vi promenili, rekli, on je došao i rekao, to je zakon. Da mnogoboštvo ne postoji, nego da postoji jedan. Aha. I sad hoćeš da kažeš, da je deda moga, čukun dede, bio budala što slavio tog Peruna, Vida, Svarova i... Tako je vreme bilo. A? Tako je vreme bilo, tako se verovalo. Kao što se nekad verovalo da zemlja nije okrugla. A samo jedan čovjek rekao da jeste. Eureka. Ne eureka. Čekaj. Samo jedan čovjek rekao. Znači pre... I bio je budala. Deda moga dede, koji je verovao u tim mnogo bogovi, tako je vreme bilo. Jel, posle došao taj Konstantin pa dokazao da su svi oni bili drkađije, bate, i samo je jedan bog. On je sam sebi i Ćale i brato tetke i otac i sin i sveti duh i jebemlija. Znači taj bog, otac, sin i sveti duh, on je došao do zgo i ona bez patku zatrudnela. Tako, da bome. I onda je on sam sebe napravio i po, ne mogu da povatam, ali znam da on sam sebi Ćale i mogu sad, mislim, znam ja, ali on je sam sebi Ćale i brat, tetke i deda. Deda, ono, što me podsjeti, znaš kad umrelo ciganinu, ovaj, ciganin napravi, jo, kuku, šta je bilo vebe? Umreo mi Ćale, jo! Ma dobro, ne se uzbud ljude, komšio ga, pa Ćale ti umreo, pa živo li ti baba, ma pusti babu bre, Ćale mi umreo! Ma živa li ti baba? Ma živa baba! Ne, ne su se ti reći, si napraviš drugu čalaš. Znači to je isto i taj uradio. Drugo, da uče decu, da ta malo prepomenuta da spasio za turnela, a uče ovamo kako Eva nastala od Adamovo rebro. Rebro. Ajde izvadi da vidimo koliko rebra imaš. Meni mi fali ovde jedno. Rađe, ne mogu i meni fale dva. Znači, kada se pojavio sedam, evo ja sam se sad pojavio i kajem taj Isus je izmišljen likve, brate, razumeš, i ostalo. Možda će me spale na lomaču, ja znam kao što su Đordana Bruna spalili i mene pa ja ti, će me spale. O tome ti pričam, imaš učene ljude koji su nazivani budalamer, je takvo vreme bilo, razumeš? Galileo je rekao, ipak se okreće. Tako je. Jeste, rekli su mu budala, ubite ga ili spalite ga, nije bitno šta. Prvo pitanje da ti postavim, ko je to rekao? Ko, ipak se okreće? Ne, ko je rekao da ga spale? Neučeni ljudi. Tako je. A ko, je, a ko ga spalio? Je li ga spalio prosječan građanin ili ga spalila crkva? Crkva. Hvala, brate. Koga? Ovog? Galileja. Hvala. Ne, Galileja nije spalio. Nije spalio, Đordana Bruna.